je reći, pričaj o sreći, kad sreću ne mogu da kupim. Lažem bez stida, al dušu mi kida to što te zauvek gubim. Fali mi sve što sam imao s tobom, nisam ti stigao reći ni s Bogom. Ekipa emisije Prvi red stigla je u Osijek i sada vas vodimo iza kulisa, ali naravno čućete i šta ima regionalna zvezda da poruči povodom serije koncerta, ali naravno poslušat ćete šta Željko ima da kaže povodom novog albuma koju publika, kako u Srbiji, tako i u regionu, očekuje sa nestrpljenjem. Dobrodošli u Osijek! Tu gde te nema je hiljadu žena, a fališ mi ti. O, vidi kako je tu fino. Pogledaj ti ovo, Srks. Je li dobro? Rio. Tu gde te nema je hiljadu žena, a fališ mi ti. Ono klasično kliše pitanje, kako je raditi sa Željkom Joksimovićem? Uvek zadovoljstvo. Zato što se uvek radi sa čovjekom koji je perfekcionista pre svega, ali koji ume da opusti situaciju tako da nam svima bude prijatno. I nije ovo sad kao zato što je nego ba, zaista, stvarno nam je uvek zadovoljstvo, zato i radimo već 10 godina sa čovekom. Ono što je on negde govorio o svom bendu jeste da postoji ta kohezija među vama, a to zapravo i znači da nakon svakog velikog koncerta vi idete na taj after party čuveni. Je Željko jedan od retkih muzičara koji to neguje? I šta se zapravo dešava sad? Gde je večeras after party? Šta se desi na after party? Pa mi smo u stvari stvarno kao neka mala porodica, velika porodica muzičara i tako se i osjećamo i dok smo na sceni i posle koncerta i to volimo da podelimo, tu energiju nekako da se radujemo zajedno. No, a taj after party, nećemo ti kao... Neka ostane za sada, između nas. Da su ozbiljno, godinama putujemo zajedno, spavamo po sobama zajedno, ručamo zajedno, što znači ako deliš s nekim postelju, obrok i vazduh. I kako sada vas kada pitaju Željka Joksimović, kakav je Željko Joksimović, šta biste vi rekli? Koja je vama prva asocijacija? Najbliže ste saradnice, njemu iza leđa, kako se to kaže. Šta biste vi sada rekli, koja je vama prva asocijacija kada vas neko pita zapravo? Prva je profesionalac. Sušti profesionalac, a onda s druge strane sjajan producent i muzičar. Sjajan producent, a ja bih da kažem i muzičar. Ovako... I onda treća stvar koja je nama nekako najbliža, ali zbog ove prve dve smo se okupili, je što je on sa nama skroz... jedan druga muzičar. Veliki prijatelj i kolega koga poštujemo, cenimo i koji se prema nama svima odnosi na jedan divan način i profesionalno, ali i ovako prijateljski. Neki nisu hteli da izađu pred kamere, hoćemo da kažemo koliko je ljudi zapravo unutra u backstage-u. Evo, izvolite mi. Izvolite u backstage. Sara Milutinović. Izvolite. Recite kako se osjećate pred koncert, da li postoji neka trema, uzbuđenje? Ne postoji trema, uzbuđenje pozitivno i to je to. Dobro, koja vam je omiljena pesma? Sa repertoara? Pa ima ih dosta, ne mogu sad baš jednu da izdvojim. Ne znam, recimo Zabluda je jedna od omiljenih. Sjajno, hvala. Kristina. Dobar dan. Da li ste uzbuđeni pred večerašnji koncert? Uvek postoji jedna mala doza uzbuđenja koja je pozitivna i koja se dobro iskoristi. Kako se opuštaš pred nastup? Evo, sa drugarima sedimo, pričamo, pripremamo se, u dobroj smo energiji, tako da... Ok, hvala puno. Idemo dalje, koleginice. Da, hvala. Studio, dobro veče. Vi nastupate večeras? Ne. Awkward. Devojka koja ne nastupa večeras za saksofonom je? Maja. Maja i laže. Idemo dalje. Daniela. Dobro veče. Kako ste? Truba. Da. Trumpet. Trumpet. Njen lični rođeni personalni brat? Slobodan. Slobodan. I Lehel. Njega znate, ali iz neke druge pozicije na vašoj televiziji. Koga još imamo? Koga još je... Divne ste, divne ste. Hvala lepo, to je bilo sve od nas. Doviđenja i prijatno. Mikrofon ide u prave ruke. Da, još malo je ostalo do koncerta, s toga idemo ovamo.
Pa odakle da počnemo večeras? Prvo čestitam na uspešnom koncertu, ali rekao bih, razgovarao sam i sa Jovanom, ovo je možda jedan od najmotivnijih koncerta za tebe. Moram da kažem da. Po prvi put, tvoje deca u publici, kako je bilo tati na sceni? Pa moram da kažem, jako čudno, jer imao sam, ja obično nemam tremu, ali ovo kad dođu troje, da kažem, male dece na koncert i vodim računa i imam razmišljanje o tome kako će da to prihvate, kako će, da li će biti vruće, hladno, da li će biti ispred velikog broja ljudi, kako će to da utiče sve na njih. Mislim, ovde jedino Mina nije došla danas, Mina je ostala u Beogradu, ali Mina je bila na mnogo mojih koncerata, naravno. I Kosta je i Prejana iz Srne dolazio na koncerte, ali mi je žao što smo Štanu i Srnu nikad nisam poveo na koncert. I baš kad su mi rekli, tata, nisi nikad nas vodio, ja sam rešio da to bude Osijek. Osijek je divan grad gde imam uvek dobre koncerte. I blizu Beograda, tako da smo ovde napravili mali danas izlet i došli. Sve u svemu, da kažem, sad posle koncerta, jako emotivan koncert, jako siguran koncert, jako uspešan. Eto, baš ja sam ju najmi rekao i negde ta konekcija sa Hrvatskom je evidentna i nekako Hrvatska te zaista voli. I kada govorimo o nekim uspesima, vratio bi se nekoliko godina nazad, Zagrebačka arena nekoliko puta za redom i prošle godine je bila Zagrebačka arena. Ima tu neka čudna veza sa hrvatskom publikom? Ima. Ima i ja je konzumiram na pravi način. I mislim da i publika konzumira sve ono što ja radim punim srcem i to je ono što je najvažnije od svega. Da nikad nismo dolazili ni u kakvu vrstu razmišljenja o bilo čemu i mislim da je to pravi put kojim treba da se ide. Tako da, hvala Bogu. Ekskluziva, rekao bih, prvi red koliko se emituje, tri sezone na Kajden televiziji, prva izjava za prvi red i rekao bih, večeras je pravi povod. Prvo ti pitan kako ti je bilo na koncertu? Ja sam uživala, ja sam imala malu tremu zato što su bila deca tu, tako da to je uvek drugačije kada su oni tu, da li će da im se spava i tako dalje, ali mi smo se proveli fantastično. Rekao bih, najmotivniji koncert večeras, prvi put su vaša deca bila u publici i momenat sa transparentom, bend je plakao, ne znam da li ste videli, a kako je bilo vama? Ja kad god sam s njima negde, ja uvek plačem, tako da sam ja, nešto mi je to sve tako emotivno i onda, mislim, stvarno, baš mi je, posebno mi je večer, da. I sada su ti oči pune suza? Da, jesu uvek. Znaš šta, prvo su mi bile oči pune suza kad smo ulazili na probu, pošto su ih dočekali. Oni posebno. Da, da. A onda su oni toliko uzbuđeni bili, pa oni su dva dana pred koncert uzbuđeni. Odnosno, pet dana pred koncert kad smo shvatili da će ići. Tako da je meni to nekako sve posebno. Ja sam bila na stvarno mnogo Željkovih koncerta, da ne govorim o tim stotinama, ali ovo večeras je bilo onako divno i super su izdržali, su što je najvažnije, nisu zaspali. Tako da je u stvari, malo prije smo pričali sa svo troje ovo prvi koncert, jer je Kosta na svakom koncertu na kojem je bio pre ovoga zaspao i odlazio kući nešto pre vremena. Tako da smo se svi divno proveli. I kakvi su njihovi utisci nakon tatinog koncerta? Oduševljeni, presrećni, oduševljeni. I ne mogu da veruju uopšte, oni su mislili da su koncerti za mnogo manje ljudi, da dođe tu par ljudi, kao i onda tata peva, tako da su sada šokirani, kao ovi svi ljudi su došli. Decu čuvate od javnosti, ali kada ste zapravo u četiri zida, ko su Jovan i Željko za svoju decu? Kako zapravo to njima objasniti sada vaše delovanje u medijskom prostoru Srbije? Da, pa mi smo mama i tata, ali mislim da je, pošto su oni rođeni sa nama u
takvima kakvi smo u tim profesijama, mislim da je njima i nekako to potpuno normalno, tako da oni se samo sekiraju kada ih bluraju svi, ali smo im objasnili da će doći vreme kada će oni donositi odluke i da će nam biti zahvalnim što im se ne vide lica, tako da eto, to je naš jedan jedini mali zahtev koji imamo, da oni odlučuju ipak kada budu bili dovoljno zreli i veliki o tome da li će biti u javnosti, i to ne zato što su nečija deca, nego zato što su to što eventualno budu ostvarili, ako budu želi da se bave javnim poslom, tako da eto, to je i to. Moram, sad smo rekli nekoliko rečenica, ali moram da te pitam, kada bi birala koncert, Željko, koji bi odabrala da je nekako ostavio, ovo je verovatno sada među top 3 najjačih koncerata sa najjačom emocijom, ali pratiš Željka, rekao bi da to nije nimalo lak zadatak, ako bih rekao da je to zadatak, ali to šta bi ti zapravo izdvojila kao evo tokom više decenija si tu uz njega kao najveća podrška, pa šta bi zapravo ti izdvojila kao možda i najjači moment ili najjači koncert? Pa ja sam mnogo volila Dva sveta. Mislim, to su mi koncerti koji su mi divni, ali ova Hrvatska i Željko se nekako jako vole, tako da arena u Zagrebu svaka je bila fantastična. I evo i ovaj Osijek sada, tako da ima, mislim, ima mnogo koncerata i momenata koji su bili za pamćenje i koji su bili onako divni i posebni, tako da ne znam. Ovaj večeras je ipak prevagno. Meni ovaj večeras bio onako možda i broj jedan, da. Šta se dešava sa Urankom, rekao bih da iz dana u dan postižemo nove rezultate. Moramo da se hvalimo malo i o našem projektu. Pa lider si kada govorimo o jutarnjem programu i nekako kada govore o tebi uvek kažu da si zapravo u tome što radiš i najbolja, i koliko zapravo Jovana dnevno radi i koliko je Jovana u svemu tome, to gledalci ni ne znaju, ali treba da pomenemo koliko zapravo si involvirana u to sve što radiš. A dobro, ja mislim da svako od nas ko radi nekako punog srca i pošteno ne treba ni da se hvali. Pa ne hvališ se ni ti, ne hvalimo se ni mi, ne hvali se, nismo, mislim, mana svih nas koji smo se okupili oko projekta K1 je što se ne hvalimo. Tako da, a sve ostalo su nam vrline. Tako da neka ocenjuju gledaoci, i mislim da je to nekako taj najvažniji sud koji mi imamo, i nećemo se hvaliti ni dalje, da. I sada moramo jednu ekskluzivu, od kada dogovaramo specijal Prvi red sa Jovanom Joksimom? Ja, znala sam da ćeš da kažeš. Dogovorili smo se da snimimo ekskluzivu. Slušajte sam. Da, dogovorili smo se da snimimo ekskluzivu, da ti dođeš kod mene kući. Tako je. Odnosno po kada mene, po je. Mene na tako posao, kad ja krenem bez šminke, i sad sam bez šminke, tako da ovaj... I to je ekskluziva. Da. Nadam se da ćeš uraditi nešto po tom pitanju, znaš kad kažu kako izgleda bez šminke. Tako da, eto, nadam se da ćemo to u narednih par nedelja snimiti, tako da, eto, uradit ćemo da vidiš kako izgleda taj moj život. U šest, kad počinje? Pola šest, dođeš po mene i krenemo kolima. I da vide ljudi šta znači ludnica u šminkirni. Da. Hvala ti, uživa večeras sa porodicom, zaista je bila fantastična, i hvala za ovaj prvi razgovor za Prvi red. Hvala, nemoj da veram da je prvi razgovor, pošto ti ja pričam dnevno svaki dan. Svaki dan, da. Uživaj, hvala ti puno. Hvala tebi, Ognjane, hvala. Koliko zapravo sada ti, kada moram se negdje osvrnuti na stvari koje se dešavaju u medijima i kolegi tvoje koje se pa usude da komentarišu neke stvari koje stiču svakodnevnih stvari, koliko ti i tebi zapravo teško da se držiš po strani da ne komentarišeš? Iako sad bi vratili godine unazad kada govorimo o tvojoj karijeri. Da, šta misliš? Uvek si bio, pa generalno na sebe TV, na primjer, krenuo bih, ajme, možda i zapravo publici koja je podeljena. Koliko je teško Željku da se drži svog puta bez komentara i osvrtanja na neke druge stvari i teme? Pa trebalo je vreme da čovjek, mislim, kao što sam ja, i da kažem, stasavajući ovom poslu, moj otac je rekao, kaže, ja ti si u ovom poslu samonikli, ja sam došao iz Valjeva u Beograd i baš sam krenuo onako nekako da počeo sam da osjećam, znači, ono kao, i da i smatram šta je dobro, šta nije, kako bi trebalo, međutim, stomak i želudac prvi stradaju. Znaš kada to vidite? Vidite to posle do 15. godine. U kom je to trenutku bilo kad si to shvatio da je to tako? Pa mislim i dan danas se to dešava da shvatam da je organizam nešto ranije upamtio, pa sad
mislim, boli ti više stomak sada nego ranije. Ali to, kad misliš da ti nije ništa, to organizam upamti pa ti vrati. Psiha, organizam, organizam, bilo šta. Znači, pokušavao sam u početku da budem baš onako, što na omu, to na drugu, mislim da budem i onako više buntovnički raspoložen, jer nisam ja baš onako cvećka koja pravi dobro lepe pesme i tako je to umilno peva. Ja sam čovjek koji vrlo znam šta radim, šta hoću i nekad znam da budem i nezgodan. Mislim, pogotovo kada je moj integritet možda ukaljan, neko je atakovao na mene ili govorio neke neistine. U početku sam baš se nervirao i svašta radio, ali u posljednje vreme, da kažem posljednjih ne znam koliko godina, kako čovjek i stiče sve veće iskustvo, onda počne da razmišlja drugačije. Međutim, to s početka, to sam ti malo pre rekao, to s početka što se dešavalo, naplata je negdje sad otprilike. Došlo na svoje. Pa došlo je, tako da mislim sve u svoje vreme, ne žalim se puno, ali da je lako nije. Kako će se proslaviti jubilej 20 godina pesme Lane Moje, rekao bih, jedan od najuspešnijih podviga naše zemlje kada govorimo na kada govorimo o takmičenju za pesmu Eurovizije, ti si negde podelio jedan klip sa TikToka i negde si podsjetio publiku da ove godine slavimo 20 godina. 20. I Danica Crnogorčić baš pre neki dan je rekla da je neko je upitao za komentar pa je rekla da je to jedna od najtrofejnijih naših pesama koje zaista govore o našem mentalitetu. I sada kada Željko sedi u kući, kada to sve čuje, i kako ti gledaš na te, na tih 20 godina koje je iza tebe? I dan danas se vraćaju na tu pesmu, i večeras su ovacije bile uz tu pesmu. Ta pesma je zaista postala game changer, mislim, 2004. godine. Ja sam čvrsto verovao da će to biti tako. I mislim da, kada shvatim kako je izvodim i dan danas, nemam taj utisak da je prošlo 20 godina. Ali kad se okrenem zaista unazad, šta je sve bilo za tih 20 godina, to je baš puno, puno nečega, puno toga. Ja sam, mislim, posle toga nastupao još jednom na Eurosongu, vodio sam Eurosongu, ženio sam, dobio decu, mislim, to je baš ovako dugačak proces. Obeležit ću 20-godišnjicu pesme Lane Moje, dobio sam poziv sa državne televizije, televizije svih nas, sa RTS-a, da tamo je gde sam i prvi put izveo pesmu Lane Moje, da je ponovo izvedem i da sad ne znam da otkrivamo to, mislim. Bide neki ražban, pretpostavljam, novi? Pa biće nešto drugačije. Mislim, to će biti jedan omaž pesmama koje sam ja radio, a nisam ih samo ja izvodio na Euroviziji. Stalo mi je da neke pesme sam izvodio, a neke nisam. Neke nisam i stalo mi je da izvedim jednu pesmu, da eto, prosto imam taj snimak, jer ga nemam. I mislim da je ta pesma jako emotivna, i baš položim velike nade u to neko izvođenje. Kada se pominjala ta Ruslana koja je odnela pobedu Srbiji, svi smo nekako, iako smo slušali tu pesmu, je se Željko čuje danas sa tim ljudima koji su nekako... Mislim da smo se dopisivali nešto i... imamo naravno brojeve i imali smo nekoliko nastupa zajedno i dok... to je bilo odmah posle Eurosonga, prvi što možda čak i kasnije, kad sam imao koncert u Ljubovu, nažalost, tamo je sada... je ratno stanje i ovaj, nažalost, kažem, mislim da Ruslana je nešto komunicirala sa menadžmentom, sa produkcijom je komunicirala. Mi imali smo želju da je pozovemo na televiziju, na K1, i nešto smo bili u dogovori, međutim, to se nije desilo, nešto išlo za Ameriku i tako dalje. Ali eto, ne čujemo se često, ali kad se čujemo, to je ono kao... Javno se očekuje tvoj komentar kada govorimo o tom takmičenju, ili pratiš, ne tremite sve šta se dešava. Na primjer, sad, da li imaš komentar na ovogodišnje takmičare koji su se prijavili, odnosno koja je stručna komisija odobrala kompozicije, ili pratiš to, prosto to je tvoj esnov. Pa, jeste, znaš šta, ja sam vodio Eurosong. Ja samo nisam bio supervizor Eurosong. Međutim, znaš šta mi se desilo? I meni i Jovani, da dve, tri posljednje revizije, ili šta ja znam, da smo zakazali večeru, nešto smo otišli negde, jer rekli smo večeras je Eurovizija. Znaš, mi smo prvih desetak godina našeg zajedničkog života uvek čekali Euroviziju, da vidimo, jer taj opening act je nešto što ti kaže kakva će biti Eurovizija. Da sad ne davim publiku za tim stvarima, ali kako se Eurovizija otvori, takva će biti Eurovizija. To je neko nepisano pravilo. Međutim, desi se da mi počnemo da zaboravljamo, znači da ono, odemo na večeru, pa onda ja upalim telefon, pa u restoranu gledam ono, kako je otvaranje, pa naravno sve ja to posle vratim, ali nisam ispratio sve takmičare, znam neke, pošto je Sandra Perović, naša dobra prijateljica i kuma, ona je krstila Srnu,
I ona nam je rekla ko će se učestvovati. Ja nisam siguran da svi izvođače poznajem, da im poznajem šta su radili, ali sigurno to ide sa vremenom koje sobom nosi sve što treba da nosi. Ukoliko se ne varam, i prateći vokal iz tog benda je također... Hristina je tamo. Dana, da, želim joj svaku sreću. Šta lider čak u svojoj? Ona divno peva. Ona divno svira nekoliko instrumenta. Jedna sjajna devojka. Sjajna. Tako da, ispratit ćemo i to, da vidimo šta se tu dešava. Mislim, Eurosong je i na globalnom nivou i u Evropi postao nešto drugačiji od onoga kad sam ja odlazio. Mislim, nisam ja nešto pretjerano davno bio, nego prosto svaka godina ima nešto novo, ali sam siguran da u narednih 2-3 godine će biti povratak na staro. Znači, to je jedan ciklus, jedan krug, kao i sve u životu. Film Nedelja, da li si ispratio sada dosta javnost u Srbiji, ga poistovećuje sa Tomom i nekako rekao bi da to apsolutno ne može da se poistoveti, osim što imaju to jedno zajedničko da je biografska stvar. O životu, naravno, pevača koji više nije sa nama. Nisi ispratio, ne? Nažalost, nisam. Nešto smo planirali da gledamo, imali smo jednu projekciju, ali nismo stigli da odemo. Bili smo u slankama, znači. I trebalo da stignemo do 9, onda nismo stigli. 1000 žena, večeras je pevao, rekao si bit će možda 1000 muškaraca. Šta se deša s novim albumom? Pa ja kažem, nisu niko ni napravio 1000 muškaraca. Znači, zašto što? Album je... Da vam kažem, pesme postoje. I album je divan. Ima divni pesama. Ma to već koliko slušamo, već dugo. Ima divni pesama i ja se nadam da će to biti do pred leto. Da više ne laže. Nisam hteo nekako da objavljujem pesmu po pesmu. Mada je postojala takva varijanta da objavljujem pesmu za pesmom, ali ćemo najvjerojatnije objaviti sve odjednom kao ploču. Produciraš glas, ceciraš Natovića, to vašem duetu, šta se s tim duetom dešava? Čak su me i ovdje pitali, kad će, jer znaš neku informaciju? Pa mi smo to... Da li si ti iznenađen tim interesovanjem? Mislim, Svetlana isto dugo nije izdavala ništa, pretpostavljam da je to jedan od razloga, također kao i ti. Miloš Ogranović je komponovao tu pesmu, to nije moja pesma. Ja sam radio aranžman i dopalo se meni ceci, rekao, ajde, nas dvoje smo pred 20 godina planirali da napravimo nešto zajedničko. Nismo uspeli. Je to na vreme Grome Voj? Da, tad sam. I tad je trebalo da pevamo neku pesmu Milijevu, ali nešto nam nije legla, pa nemam pojma, ja sam otpopeo Grome Voj. I stalno smo govorili, evo, nije nam se dao da imamo neki snimak. I Roganović je napravio tu pesmu i mislim da u toku krajem februara je snimamo. Krajem februara, znači očekujemo u martu. Dakle, ne znam šta više da pitam, album, televizija, film u septembru, ali to definitivno, čuo sam da je Lordan ušao... Neće biti septembar. Neće. Nažalost, to je jako velika građa i bit će puno posla u komentaže oko nekih, da kažem, CGI-eva, nekih elektronskih obrada slike, tako da će nam to uzeti vreme. Ne smijem da prognoziram ništa napred, prosto radi se tako kako se radi. Lordan je Lordan, on to radi na svoj način i ja tu ne bih, sem kad baš ne moram da kažem, ne moramo da požurimo, jer tako se kreacija ipak dovodi u pitanje. A rekao bi da na kraju najviše energije dobijaš na svojim koncertima od svoje publike i nekako si tu zaista svoj na svome. Apsolutno. Nastavljaš koncertnu turneju, bit će još koncert u Hrvatskoj? Biće, naravno, i sad sam planirao da odem malo na odmor. Jer sam zaređao s ovim koncertima. Nisam nešto planirao da... Da. Bilo je to... Svetlanski bal, to je bal. Dobro, to je bilo specifičan koncert. Svetlanski bal je bio drugačiji žanrovski, ali opet koncert koji je bio fantastičan. I svaka čast organizaciji Svetlanskog bala koji je odjeknuo u celoj Evropi. Ljudima koji su to organizovali. Biće koncert, ali kažem pre svega da prigotovim ploču. Pa ćemo onda pričati. Hvala puno na ovom razgovoru i hvala što smo bili deo ovog emotivnog koncerta. Uvek ste. Jedinstvenog. I mislim, nekako je normalno da budete sa mnom. Hvala najviše. Kao što sam ja sa vama. Pa imam u